ti dani, davno divni, davni dani. Na zaletištu u život. I narod tek preboleo teški rat. I nova država tek se uspravila na noge. I mi, deca, gladna i začuđena svetom. Onda oskudevalo se u svemu, osim u nadi. Nje je bilo u izobilju. Dogodi mi se i danas, osvrnem se kao da me neko doziva odande iz detinjstva. Siroče, siročina! Siroče, siročina, baci! Jesam li ti rekla me tako ne zoveš? Dobro, de, što se ljutiš, nema više siročina. Nismo mi siročina. Baci, baci, baci! Dole vam! Nisam voleo da me tako zovu. Ajde, Mito, da šuzi. Uzmi samo malo. Čele, bre, pusti. Uzmi, navući ćeš neku bolest, Mito. Ajde, uzmi samo malo. Ni oni imućniji nisu imali mnogo. Važila je samo jedna medicina. Jedi. Verovalo se, jaka hrana leči svaku boljku. Sine, ništa nisi jeo, uzmi. Ja ću da dam nekom od njih, da znaš, evo, sad ću da zovem siroče. Siroče, siroče, am, siroče. Druže! Alo, druže! Ti, druže, ti. Druže, ja sam vas već jednom upomenuo. Kakav je to način? Hranite dete ovde pred svima. I to sa belim hlebom, mrbeladom, a sada još i sa bitom. Druže Konjović, on ništa ne jede, navući će neku bolest. A ja, vi znate, ja svakog četvrtka, đačkoj kuhinji, koliko mogu i šta mogu. U redu, molim vas, napustite s tim sada terena. Ajte, molim vas. Naš direktor, Konjović, uvek zagledan u neku daljinu, zabrinut, namršten, ali uveren ili je sebe stalno uveravao u ono što će doći jednoga dana. Jednoga dana. A taj dan nije daleko. Čim završimo našu petoljetku, a možda i ranije, sve će biti novo. Nove škole, nova igrališta, nove majice, novi ljudi, sve mora da bude novo. Tako? Jeste. A dotle treba da budemo budni, učiti i samo... Ručak! Hranili smo se u đačkoj kuhinji. Niko se od kašike i porcije nije razdvajao ni noću. Uvek spremni, nikad siti. I sad osjećam onaj miris i onaj prah. Mleko u prahu, jaja u prahu, vidi ti prah u kosi i po odelu. S nama se hranio i Mita, ovde se otimao komad proje, kod kuće nije hteo da jede. Ja sam pre tebe došao. Čak, u stomak. 100 puta sam ti rekao da me tako ne zoveš. Imam na svoje ime. Ma nema da se gazi. Šta me gore, bre? Ja! Tako sam uvek u strahu hrabrio sebe. Meni niko ništa ne može! Ne može. Može. Još kako. Plašio sam se kazni. Meni niko ništa ne može! Grdnji, šamara. Meni niko ništa ne može. Ništa.
Jeo sam mladu koru sa grane, pio kišu sa širokih listova, a onda sam čuo dozivanje. Profesore, nego druže profesore. Siroče!